Gospodine Čulum, prošle godine ste dobili dva velika priznanja. Ja računam da je i novembarska nagrada velika priznanja. Hoćete nam nešto više reći o tome? O prvoj ili drugoj nagradi? I o jednoj i o drugoj. Pa prvu nagradu sam dobio od Ministarstva unutrašnjih poslova, zlatnu medalju za posvećenu službi. To je bilo u junu mesecu 2020. godine. Dodeljuje se znači u tri kategorije, bronzana, srebrna i zlatna, ja sam dobio tu najvišu medalju. Uručio mi je predsjednik Republike, tako na svečanoj ceremoniji, dobro. Posle toga sam dobio i tu novembarsku nagradu opštine Titel, koja je najviša nagrada naše opštine. U novembru mesecu, s tim da tada nisam bio mogao da primim je, pošto sam bio bolestan od korone, tako da sam išao naknadno na uručenje svečane plakete. I kako se stiže do te zlatne? Pa ne mogu vam reći sad definitivno put kako to ide, ali verovatno znači sa radom, zalaganjem, poštenim radom i tako dalje, trudom, odricanjem i svi ostali što ide ustoje. Kažete u najkraćem... Bitno je da ljudi to prepoznaju. Kažete u najkraćem, kako se stiže do čina pukovnik policije? Postiže se znači školovanjem, radnim mestom i znači bez nekih ekscesa, da kažem, bez mrlja u karijeri, redovnim napredovanjem kod službu, zalaganjem, trudom, rezultatima i svim ostalim. Koliko ste već godina u policiji? Pa, kažem, od 92. sam počeo kao u rezervnom sastavu i nakon toga sam ostao, aktivirao se i ostao u policiji do dana današnjeg. Završili ste prirodno-matematičku gimnaziju? Da, završio sam prirodno-matematičku gimnaziju 1991. godine. Posle toga upisao mašinski pravni fakultet. Istovremeno sam 1991. otišao u vojsku. Počeo je raspad zemlje, počeo je rat. Imao sam produžetak u vojsci 3 meseca. Nakon toga sam došao kući. 2 meseca bio kod kuće. Zvali su me iz lokalne stanice policije u rezervni sastav. Otišao tamo, isto vreme dok sam bio u sastavu u rezervnom, počeo sam školu. Ponudili su mi da ostanem da sa, u policiji da se aktiviram. Počelo je i to vreme neko hiperinflacije, krize. Moj otac je bio radnik, mama nije radila nikada, tako da sam jednostavno ja to prihvatio da bi pomogao, da bi sam sebe školovao i tako da. Da im ne bi bio, što se kaže, na teretu. Tako da sam ostao u policiji, završio fakultet pravni u roku i to je ostalo posle, sve išlo samo celje. Da li ste se u jednom trenutku pokajali zato što ste u policiji? Ne, nisam se pokajao. Ne. Ja sam inače od uvek voleo uniformu i da li vojnu ili policijsku, meni je to bilo izjednačeno na nekoj rangu isti. Imao sam prilike, mislim, stričevi su mi bili oficiri, tako da... Šta je potrebno da neko bude dobar policajac? Pa potrebno je znači da ponese neko kućno vaspitanje prije svega, da ga roditelji tako vaspitaju, da se sve radi znači na pošteni način i da kažemo neki zakonit način. Tako da je to osnovno znači ono što ponesete iz kuće, posle ostalo sve ide od sebe. Imate... Nije dovoljno da je neko školovan samo znači, ima puno školovanih ljudi koji nisu pošteni. Imate 4 djece. Čemu ih učite? Učim ih, znači, poštenje. Pre svega, znači da imaju čist obraz, da se ne stide niko, da nikoga da pogledaju u oči, da sve što rade, da dođu svojim trudom i zalaganjem, a ne preko nekih drugih stvari, i to je to. Možete se pohvaliti značajnim rezultatima u poslu. Čija je to zasluga, osim vaše? Pa, ja mislim... Moja zasluga kao rukovodioca njihova, ali prevashodno znači zasluga za sve to je, pored mene, mojih ljudi. Ja to doživljam, znači da su oni zaslužni za sve to u isto rami, makar kao i ja. Jer da nije tih ljudi koji su isto vredni, pošteni, savesni i tako dalje, znači ne bi bilo ni ovoga. Kada kolektiv ne funkcioniše kao celina, jednostavno jedan čovjek ne može ništa da uradi. Tako da ja sve to što sam dobio smatram kao i njihovo priznanje da su i oni dobili. I to sam već rekao i ranije neki moji urednici Blica ili ne znaš novinarki Blica koja je pitala me u vezi toga isto, tako da, eto, to i dalje mislim. A kako su vaše kolege primili vaše priznanje?
Pa moje kolege ne osjećaju, makar ja nisam primetio neku dozu ljubomore ili bilo čega. I njima je to drago i oni su išli da, kada sam ja dobijao to priznanje, išli su jednostavno prisustvo u toj svečanosti i tako dalje. Čestitali su mi svi, čak smo pravili mi svečanost, napravili su mi tortu posle toga. Tako da, lepo, napravili smo druženje na zajedničko, to je to. Imate li neki savjet za mlade ljude? Oko predjeljenja eventualno za policiju. Savjet za mlade ljude je ne samo za policiju, znači da savjet za mlade ljude je da pokušaju u životu da rade ono što vole. Znači i da to što vole rade pošteno i marljivo i sa trudom i sa ljubavlju i rezultati će doći sami po sebi. A savjet im da ako i vole policiju da ide u policiju. A ova moja čerka sada druga je otišla u policiju. Završila je medicinsku srednju školu i rekla je da ne može da radi medicinu. Da će da upiše pravni fakultet i da ide u policiju, otišla je, položila je sve i sada je na kursu trenutno u Karnici. I ja to poštujem. Znači, i na vašu djecu ste prenijeli tu ljubav prema policiji? Pa sad, ja nisam se trudio da ih direktno prenosim, ali oni su verovatno posmatrali sami mene, tako da je zaključila da želi to da radi u životu. Mislim, i starija i druga čerka su išle u srednju medicinsku. Krenule su nekim maminim stopama u startu, ova starija je nastavila to, znači zaposlila su medicini i krenula dalje školovanje, a sa ova druga, znači posle srednje medicinske prošle godine kada je završila, rekla je da to ne vidi sebe u medicini, da želi da završi pravni fakultet i da radi u policiji. I odradila je sve to, upisala je pravni, upisala je kurs za policiju i to je to, školovanje je tako i na jednom i na drugom mjestu. Kakva je saradnja sa rukovodstvom? Saradnja sa rukovodstvom u okviru ministarstva je sa moje strane makar fenomenalno. Znači, ljudi koji su meni nadređeni, ja sa njima nikada nisam imao bilo kakav problem u komunikaciji, u saradnji i tako dalje. I sve to, rezultati koji dođu posle toga jednostavno su i njihova zasluga. Jer kada cijela struktura funkcioniše onako kako bi trebalo, to onda dolaze rezultati sami od sebe. Trenutno, već neko duže vreme, kompletna struktura, znači, je takva da to su ljudi kojima se možete obratiti i danju i noću ako imate neki problem koji će vam pomoći, nisu od onih ljudi koji će vas pustiti da se snađete sami ili tako da. Znači, tako da što se tiče nekih mojih rukovodilaca, ja stvarno nemam bilo kakve zamjerke kao oni moji ljudi na njih. Želim vam da ostvarite sve vaše želje i s vašom porodicom. Nesumnjivo da ste imali veliku podršku porodice. Pa naravno da sam imao podršku porodice, pre svega mojih roditelja u startu, posle toga i supruge i ostalih dece i razumevanja i odricanja. I nije to lako, znate, ima tu odricanja od svega.